Pali, gori li sve? Ideš li gore klakom? Gore idem. Idemo prema skalama, izlazu gore. Ove stalaktite gore. Baci. Neka ječe malo dosta. Šta neko gledao? Veli, jel se u redu gore? Dobro je. Kako ti izgleda ovo? Koliko duboko? Malo viče da uzeš, nema prejako, znači, jek. Kontron. Neću skroz do ovaj. Nije Niko. Niko, kreni u se. Ova se boja stvarno ne može odrediti. Ovo je čas. Kreni glavu malo. Kreni. Ne, podigni gore, ono prema ono gore. Dobro, idemo prema gore, prema onome. Prema ovoj. Evo ti se da staradim po Vidiš da će ovo izgledati veličanstvenije gledati, nego ovako pogledaš.
Sve mi daj. Drži ruku još. Ajmo sada gore prije gore. Ajde. Oni ulazi se na bilo. Šako tako mislim ovo. Samo licu. To je sve tako licu. Ne tako motorlih. Zemlje glave. Nešto biljak ne gleda. Nego tamo, u ono, a